Dermin Active Serum. Promenite vaš odraz u ogledalu za 45 minuta. Ja sam ovdje došla radi ovoga. A što si došla radi ovoga? Radi DNK. Znači, Fatmira je odbegla mlada. Ja kad vidim ovakve žene, nema volje da sam ženi. A zašto ti ne veruje da je dete njegov? Tad je kad je bila trudna, samo jednostavno pobegla od njega, a meni se stvorila pred oči. Ona kaže da to dete njegovo, zato sam ja odlučio da zovem DNK i da imam čije dete to. Ja sam rekla da nije to njegovo dete. Da, ja sam njemu rekla u tu ljutnju da nije njegovo dete. I ti nju prihvatiš tako sa detetom, a znaš da je bila kod bivšeg muža. Još čisto ne baš tako rezultati pokažu. Ona možda laže više muža i njemu kaže tvoje dete, kad dođe ovdje kaže tvoje dete. A šta ako rezultati pokažu da nije? Ajmo kod Besima. NK pozvao je Rušut, koji želi da sazna da li je biološki otac bebe koju je Fatmira rodila u braku sa njim. Ali problem je što ga je u to vreme varala sa Besimom. Dobro večer, Natalija, emisija DNK. Besime, vi ste nazvali, odnosno neko drugi, ali zbog vas. Ajdete vi prvi. Malo kiša, malo blato, tako. Oh, koliko vas ima ljudi, dobroveče svima. Svi smo tu, dobroveče. Dobroveče. A Fatmira gde je? Fatmira je trenutno u Boru. Šta radi Fatmira u Boru ili je zovemo Fatma? Mira je zovemo. Mira? Da. Fatmira. Ja bih rekla pre Fatma, ali dobro, ajde. Šta radi Fatmira u Boru? Fatmira je zadnji put otišla do grada da čekajući mene. I onda je nestala, otišla tamo i to je to. Uh-huh. A šta ste radili u gradu? Pa ja sam čekala. Bio da radim i onda čekala je mene da se zajedno vratimo kući i ono tako. Nije dočekalo kraj radnog vremena? Tačno. Da. Od kada se ti, Fatmira, znate? Zbog čega je ona pozvala emisiju DNK? Hajde da čujemo tebe prvo. Ja i Fatmira se znamo februara 9. 2017. Dobro. I tad smo se upoznali preko Facebooka, normalno. Koji ne uspeju brakovi uopšte. Da li na to sad možda kažeš ljudima, pa ljudi nemojte preko Facebooka. To dajte nikako prvo neko ne pokušavajte. Da. Ne, pokušavajte, ali pokušavajte, mislim nemojte odmah da, da bude. Nije pametno. Da. I? I eto, jednog dana ona rešila da ostavi tamo svoju i decu i muža i da dođe kod mene. Dakle, Fatmira je onda bila... Isto pobegla. Dobro, bila je u braku. Ima, koliko dece? Troje. Troje dece? Da. Ostavlja mužu i beži kod tebe? Beži kod drugog. Kod drugog muža i... Tako je ona bežala još jedno, dva, tri puta isto. Znači, uglavnom, ona ima dva muža. Znači, Fatmira je odbegla mlada. Da. Kako dođe, tako pobegne. Da, kako je došla, tako i otišla, baš tako. Zašto je i kada pobegla? Pa jednostavno tako, ne znam, dođe i jednostavno ode. Da. Da se oželi dece, verovatno i to i ta, ne. Aha, ona se vraća, ili dobro razumem, kod bivšeg muža? Da. I on ju prihvata, a ona sad malo bude kod tebe. Nego? Sad je trenutno tamo negdje, ne znam tačno. Kod njega nije, pošto je ono ženjen sada. Koliko je puta bežala od tebe? Do posljednjeg bežanja, kad se više ne vraća? Četvrti, peti put, šta znam. Kako si je vraćao? Kako je prihvatiš nazad kada pobegne? Pa jednom je, eto, tada kad je bila trudna, samo jednostavno pobegla od njega, a meni se stvorila pred oči, ja nisam ni znao da će da dođe. Da. Jesi li je voleo? Pa u početku. U početku i onda kad se ovo izdešavalo sve, onda nisu. Jesu li bile svađe, je li bilo mnogo problema, šta je bilo? Pa bilo svađe i problema i sa njima tamo. Sa kojima njima? Pa njen muž taj bivši i tako to.
Jesu to bile paralelne veze, praktično ili... Ona je njega prevarila sa tobom, otišla od njega, pa mu se vraćala, znači... Da, samo je to radila, da. Dobro, ovde prisutna dva brata, rođena majka. Da. Gospođo, dobroveče. Kada vam je sin predstavio snajku, odbeglo od drugog muškarca... Pa mene nije bilo drago. Nije vam bilo drago? Kad to vas pitam kao svekar, ja pojma snajka. Kad ode, ja sam sretna. Da. I kakav je bio život? Jeste zajedno živjeli? Kako ste živjeli? Da, zajedno smo živjeli. Da. I kakav je život bio? Pa nije bio loš, dobar. Kakva je ona bila kao žena njemu? Pa... Kako meni izgledalo da dobro posao nikad... Ne znam to. To ne znate? Niste se mnogo mešali? Ne. Da. A šta kažu braća? Ništa. Kakva je bila kao snajka? Kao snajka, da kažem, dobro je bila. Mi nismo odlazili šta ona radi s njim. Ide, dođe, to... Da. To je tako kod nas. Kako je to kod vas tako? Pa lepo. Da se ne mešaš. Braća, ko braća. Idi mi, dođi mi. Da li ti misliš da je to tvoje dete? Ili ti misliš da je to njegovo dete? Ili ti ne znaš čije je to dete? Šta ti misliš? I gde se to dete rodilo? U čijoj kući? Pa mi ja mislim cijelo vreme da je moje. Je se ono rodilo ovde? Ne. Gde se rodilo? Tad je zadnji put isto pred porođaja. Dobro. Isto tako otišlo. Znači, i onda se tamo rodila, on je priznao tamo. A, on je priznao? Da. Da. I onda čim se to rodilo, ne znam da li prošlo 10-15 dana, ona je pobegla ovde kod mene, znači vratila se opet tu. Da, i ti nju prihvatiš tako sa detetom, a znaš da je bila kod bivšeg muža? Da, prihvatim sada. Znači to nije bila ljubav na početku, nego je to ljubav. Pa ona možda laže bivšeg muža i njemu kaže tvoje dete, kad dođe ovde kaže tvoje dete. Da, znači ima i... Baš još bolje što ste došli da se zna čije je dete. Mi smo zato i došli. Da, ako nije ni njegovo, ni od onog tamo, što vi tako kažete od onog tamo, onda mislim nek ona nađe čije je. Ali da saznamo, tako? Da saznamo, da. Dobro. Kako je ono, opiši je? Vredna, čista, to ne mogu ništa da kažem. Što se tiče toga, znači, lepo čuva i bebu. Da. Koliko dece ona još ima? Ukupno? Sve? Četvoro sve. Četvoro? Da. Znači, dok je bila kod tebe, deca su bila tamo? Tamo, da. Da. Znači, ona je odlazila da viđe decu. Ili je to bio izgovor ili je zaista odlazila? Eto sad to, ko zna. E, to ne znaš. I ne vidimo se da je ona tamo. Ona nije tamo, piše mi, znači da nije. Pa dobro, to sam i htjela da pitam, jeste u kontaktu? Jesmo, da, piše mi samo. Svaki dan? Pa ovih nekoliko dana. Dobro. Ne čujete se, nego samo dopisivanje? Da, ne želim da... Šta piše u porukama? Pa šta piše? Piše mi da dete moje, da će to isto da mi dokaže. A da li želi da dokaže da bi se vratila ili da dokaže samo? Pa, verovatno da opet hoće da se vrati. A da li bi ti nju prihvatio? Ja. Pa ovaj put se baš razmišljam. Ako je tvoje dete, vrati je. Da. A da li da toliko oprašta to te odlaske to? Znate? Pa neko mu prosti sve, ako je njegovo dete, onda neko mu prosti. Da. Ali vi imate ženu? Imao sam. Imali ste? Nemate razvedene. Razvedene? Imam dvoje dece. Da, i nemate sa devojku ne. Ženu? Ne, sam živim. Da, a ti, vi? Razveo sam se. I vi ste razvedeni. Dakle, majko, kako ste vaspitavali tako sinove da se razvode i da nijedan nema nijednu ženu? Pa, nemate snajku u kući, razumete? Da sam i deona. Pa dobro, a šta vi tražite od žene? Šta da ima žena? Kakva treba žena da bude? Da bude za kuću, domačica da ne bude, da bude... Da ne radi ovako kao ja, da ide po terenima, po tuđim kućama, da se ne izruva. Da ne radi kao ova moja snajka, da se di malo i čim uduvne, ode, ona okrene glavu, ode. Da, jel bi mene neko hteo, šta mislite? Ja svako malo po kućama, kuc, kuc, ja sam Natalija, pa ulazim, pa ljudi kažu što se ne izuvaš, bre, šta? Ja kažem, pa kako, niko mi nije ponudio papuč. Da znaš. E, dobro, mene sad interesuje ovako. Ako ste se upoznali preko Facebooka, ko je kome poslao poruku, odnosno friend request ili zahtev, ko je koga prvi prihvatio i tako dalje. I da dođemo do toga šta je onda bilo sa mužem. Ajde, pričaj. Ne bude mi sakriješ ništa. Pa, tad kad smo se upoznali, muž je bio u zatvoru, njen.
Ona je meni poslala poruku i tako počelo pomalo. I što rekla, mislim ja sam sada čekam muža iz zatvora, ali bi, da, sve ali ga ne bih dočekala. Mrzi me da ga čekam dugo. Sve mi to rekla i tako da. Često, znači baš smo bili u kontaktu, ja je ona tad baš ono stavila. Uh-huh. I kakav je prvi susret bio, gde? Prvi susret je bio kod nje u Boru. Tada je bio baš sneg, znači februar, u stanu njenog ćaleta. To je prvi, tada smo se prvi put. I to je tajno? Da, niko nije znao, samo tada sam je prvi put upoznao. Znači, nema svetla, nema ništa, skoro nisam ni vidio. U mraku. Bilo... Jesi pitao, hajde da upalimo svetlo, da se ne gledamo u mraku? Pa, da, kako se sećam, mislim da ona to i htjela da upali svetlo, nisam dao. Tako a onda ti na kraju nisi dao, ja? Ne. A što? Pa, da nas neki ne vide. Ti si hteo da ostane ta neka iluzija Facebooka, da je ne vidiš kako ona u stvari izgleda. Kako izgleda ona? Ona? Uh-huh. Sad izgleda lepše nego što izgledala tada. Misliš da je trudnoća prolepšala? Pa, može se desiti. Može. Je li ona mlađa od tebe, tvoje godište? Da, 23, 4 godine. Tako, 24. Ne znaš koliko ima godina? Da, znam 24. Kad je rođen? To ne znam. Očekaj, možda te Facebook podsjeti? Ne mogu da se tad trebam podsjeti. Ne znaš? Ne. Čudno. Kad je tebi? Čudo, da. Kad je tebi? Čudo. Meni je drugi. Koji? Drugi šesti. Drugi februar. Drugi? Februar, drugi šesti. Pa ne može šesti drugi dan. Šesti je jun. Šesti drugi. A, šesti drugi, dobro. Dakle, jeste se tada prvi put i poljubili ili je neki drugi sastanak bio, pa treći, pa peti, pa šta ja znam? Tada je bilo... I sad se malo opusti i da pričamo malo opušteno. Jel' tako? Nemoj da mi odgovaraš kao da sam ja policija. Tada je bilo sve. E, pa tako kaži, daj. Od kompletno. Da. Tada je bilo sve, onda drugi jeste se odmah skontali ili... Pa bilo nam lepo. Šta mogu da kažem? Da. Prvi susret ne je najlepši sa bilo kojom da se sretneš. Pa i dobro, ne može sa svakom da bude super. Moj, meni je baš i bilo sa svakom. Da, sa njom je bilo super u mraku. Da. Dobro. Drugi put je bio u njenom stanu, tamo gdje sad to je muž. Je bilo svetla? Tu je bilo vrlo malo svetla, niš samo televizor. A, tako, pa ona voli te prigušene atmosfere. Pa ne, nismo opet isto, nije se... Dalo da znaju. Dobro, niste vi puno pričali, meni je jasno. Da. Samo niste nešto pričali, drugo radili. Sedeli i tako to. Pa da. Kao i prvi put. I kad se vraća muž iz zatvora? Šta se onda dešava? Muž iz zatvora se vraća od toku mjesec dana. Znači, vi ste mogli da uživate u tim zatamljenim... Baš tako. Da, mjesec dana. I onda se vraća muž? Onda se on vraća i onda se ne čujemo 6-7 dana, prilike nije više. I onda odjednom zove na telefon, dolazi po mene i odmah normalno krećem. Onda nas čeka na ulazu u Boru, vraćamo se kući. A šta misliš šta kaže njemu? Gde ide, zbog čega ide, ostavlja decu? I gde su ništa deca bila dok ste se vi viđali? Vidi, to je dobro pitanje. Kod koga su bila deca? Ako deca, se ona viđala sa tobom, nema ko da ih čuva. Čuvala ih čuva? Sestra. Sestra? Da. Mm-hmm. A jednom smo i kod njene sestre isto u kući bili tamo. I tamo je bio mrak? Tamo smo normalno pričali kao i sada. Da. Kao sa mnom što pričaš? Da, sedimo i da. Pričamo i to je to. Da. Kako živite ovdje? Je li vam lepo? Pa lepo. Lepo. Ima i gore. Negdje ima i gore ovdje. Da. Super. Pa mi je fino ovdje. E, a ko je radio ovo? On. Tu ja. Majstor glavni. I zidao je sam. Ja. Ti si radio to? Moj sin stari. Sve sam sam. I ovako ovo ugradiš, ove kao luk? Bio zid neki ovdje pa sam uborio pa za zidove krugove. A čime si ovo radio? To je... Pa mamljene pločice skupljao svugdje. Stvarno, tako si ga uklopio kao... To je kao teraca neka. Nije mozaik, nego teraca, na primjer. Pa da, mozaik jeste. Da. Pravite žurke ovdje vas trojice?
tako. Ja sam ovdje živim u kuću, a braća živi u drugu kuću. A ovo je tvoja gajba? Da. Da, mi smo došli. Što veće malo. Tamo ćemo da primimo rezultate kad budu došli. A, da nas ugostiš ti kod tebe? Da. A gde majka živi? Isto tamo. A sa kim? Vi sa ovim sinom? Da. Sa njim i sa tobom? Da. A ti sam? Sam sam ovdje. Kad ćete vi da samostalite majku malo da pustite da prodiše žena? Ja kad vidim ovakve žene, nema volje da se oženim. Kako je, kao ja? Kako dolaze, kako odlaze, kao snajka. A ove njegove, Bože, da, da. Kao, ja kao snajka mora. Besim i njegova porodica nemaju lepe reči za Fatmiru, jer smatraju da ni u njihovoj kući nije bila verna. Ti nećeš da se snimaš, odnosno nećeš da ti se vidi lice? Da. Iz kog razloga? Pa razloga toga neću jednostavno, zbog moji. Zbog tvoje? Toga, da. Fatmira, zašto više nisi ni kod jednog ni kod drugog muža, dečka, šta god? Kod ovog sad bivšeg nisam s njime zato što sam kod ovoga išla, a ja sam sa onim drugim, ja sam ovdje došla. Čekaj, kod ovoga nisam zato što sam s ovim drugim, a ja sam kod drugoga išla, ne, nisam razumela. S ovim iz Boljevca, ja sam još uvijek s njima, ja se od njega nisam rastala. Dobro. Ja sam ovdje došla radi ovoga i neke dokumentacije da potpišem. A što si došla radi ovoga? Radi DNK, ja sam ovdje došla. A samo zbog toga? Da, i zbog dokumentacije s bivšeg muža imamo nešto da sredimo i... Ja sam razumela da si ti njega napustila. Ne. Tako i on razumeo. Tako su razumela njegova. On je da, ali ja sam sada malo prije s njim potpisivala i tako to. Pa sa kim si ti sada u stvari? Ja sam sa Vesima Berišom. A zašto meni kaže da vi uopšte više niste zajedno? Pa zato što se ona ljuti što sam ja ovdje došla, razumete? Da, ali on kaže također da ti odeš, dođeš i to stalno radiš. Pa meni ne može niko da brani da ja ne dođem da vidim svoju decu. Da. I ja sam zato i došla ovamo. Aha. I došla sam da sredim neku dokumentaciju. I normalno da ću da idem. Ja sam se s njime čula malo pre, on mi je rekao da ste bili kod njega. Dobro, da ste bili kod njega tamo. I da ste pošli ovamo, mi smo se sve čuli, a oni da. Preko poruke i tako to i rekao je i rezultati tamo da budemo zajedno, da čitamo. Da. Ja bih volela, zaista. Normalno da hoću svašta, ja možda i sutra krenem za Boljevac, tako da posle ovoga što... U stvari u ponedeljak moram, jer moram da potpišem nešto za decu i vraćam se kod muža. A zašto ti ne veruje da je dete njegov? Ko ne veruje? On. Pa zato kad sam ja ovdje došla trudna, ja sam njemu rekla u tu ljutnju da nije njegovo dete, da je od Rušita Bajramovića. A što? Al, pa eto tako, posvađali smo se malo i rekla sam mu tako, nervoza i ništa drugo, ali dete je njegovo, ja to znam da je dete njegovo. Ti si bila sa jednim čovjekom, to je Rušmir, tako? Da, to je moj bivši muž. Tako je, i on je bio u zatvoru kada si ti počela da se preko Facebooka dopisuješ sa... Da. Al tako? Da, da. I da počinješ da se viđaš sa njim da. Po nekim stanovima i... Da vi ulazite u vezu. Da. Preko Facebooka smo se dopisivali, tako da. To. Znači ti nisi htjela da čekaš muža? Čekala sam ga, on je izašao iz zatvora pa sam ga ja napustila. Da, ali ti si ga varala? Ne, nisam ga ja varala njega, ne znam kad. Možda je to bilo 10 dana pre nego da izađe on. Pa dobro, ipak si ga prevarila. Ali nisam ja imala ništa, ne znam šta, to je samo poruke bilo. Da, ja sam razumela da ste se vi vidjeli. Posle on došao, samo smo se vidjeli. Tako ne, vidjeli ste se kod tvog tata u stanu, pa kod tebe u stanu nekom, pa kod ne, tvoje sestre. Ne, kod oca u stan je bio, tad, da. Kod i tad je bilo sve. Bili, da. Tad je bilo sve. Od bili poljubca smo... u kompletu ceo date. Sve ja zna. Ja sam se i jeste vidjela s njim, ja ne kažem da nisam. Da. Vidjeli smo se i sve to. Ja nisam htjela da ostavim decu pa da idem kod njega. Ja... Mi smo se dopisivali, ja sam mu rekla da imam decu i da ja ne bi mogla da ostavim moju decu tek tako. I on je rekao okej, onda nema tu šta, ako već imaš decu. Ja sam mu rekla kako god okreneš ja ne mogu da budem s tobom. I onda smo počeli opet da se dopisivamo, tako to jedan drugome poruku slali i on je došao i tako smo se vidjeli. Dobro, šta će tebi doneti DNK rezultat? Pa ništa, doneće mi DNK da prebacim nju na njega, na njegovo prezime i da nemam nikakvi problem sa papirima, sa dokumentacijama. A papiri su najveći problem? Da. Koliko još deca imaš? Još troje. Gde su te deca? Kod svekrvi i jedna kod nje. Bivše svekrve. E, da se kad kažemo već jedno dete je kod nje, ajde predstavi se, ti si njoj? Bivša zalba. Da, zašto su deca kod tebe, odnosno dete? Jedno je dete kod mene, najmlađe. Zašto? Zato što je bilo to dete malo.
Nije bilo ni nimao, ni dve godine pune. A zašto nije to dete sa majkom? Pa majka ih ostavila. A što si ostavila decu? Pa udala sam se, otišla sam kod njega. Pa vidiš, ona kaže da si ih ostavila, znači mogla si da povedeš dete? Pa mogla sam, ali otac je bio tu. On jeste ih prihvata i sve to, ali ja neću da ih odvojim, razumeš? Od koga? Pa od sestru, od brata, neću da ih odvojim. A zašto ne povedeš svu decu sa sobom, razumeš li me šta te pita? Da, razumem ja vas šta vi mene pitate. Ali ja tamo neću njih da vodim. Ja zašto? Vam o tome pričam. Pa eto, zato što oni nisu za tamo, tako da. Ovdje imaju bolji uslovi i sve to. A kako ćeš to dete voditi tamo ako tamo nema uslova? Ima tamo uslovi, ima i sve, ne kažem ja da nema. Ali je ipak od oca bolje, sigurnije. Sigurnije kod da, oca? Da, sigurnije kod oca. Što ti misliš o tamo? Pa ja mislim da je tako najbolje. Tako je najbolje? Prvo ja ne dam da to dete ode tamo. Da, ali to, zar deca ne trebaju da rastu sa majkom? Pa ja sam tako razmišljala. Pa eto, ona vodi jedno dete, a troje ostavi. Ja sam tako razmišljala. I sad i ti misliš da ne treba to dete da ide sa njom? Ovo? Ne, ono koje je kod tebe. Sad ne, sad je kasno. Dve godine, pa to dete naviklo sa mnom, to dete mene zove majka. Pa to je jako čudno, ljudi. Da? Šta ti znaš o ovoj vezi, dakle, sa tvojim bratom, sa kojim ona ima troje dece? O sadašnjoj vezi njenoj. Da. Ona kad se spanđala, ja to nemam pojma, sad čujem ovo sve. Da. Samo sam znala kad je pobegla. Nije bilo 3-4 mjeseca, posle toga se vratila, trudna. I navodno rekla, proglasila ovdje da je to dete od mog brata. I tako se vratila mom bratu. Ali mi smo sumnjali, još čisto ne vjerujem da je to dete njegovo. Pa čije je dete? Besimovo je dete. Pa sigurno je njegovo. Da. Nije, i ne liči ni na jedno dete sa onih troje. Da, ja sam to i rekla. Onda se porodila. Ja sam, mene su ovdje ljudi pitali čije je to dete, ovo ono, ja skroz šale kažem rušit ovo. A kad sam se ja vratila kod njega, onda sam da njemu... A da li je to šala? Pa nije šala, ovdje ljudi hoće sve da saznaju, tako da. Je ovo. A da bi bilo lakše u stvari tako da kažeš, to razumem. I kako da je kod kaći čovjek, stvarno... Pa dobro, ja bih tako rekla, pa šta te briga, mislim, rekla kažem, mi jeste njegovo je tako, ali nije njegovo je. Ovo je dete od onog iz Boljevca. Znači, da. Ja sam sigurna da je to njegovo. A čekaj, ti, bez obzira što je ovo tvoja bivša snajka, ti si prihvatila njeno dete, ok, razumem, zbog brata. Da. I znaš da je ona bežala kod drugog da. Momka i sve, i evo sad je kod tebe u kući, ni u čijoj drugoj nego u tvojoj. Pa dakle, vi imate vek, dobre odnose. 21. vek. Pa kažem 21. vek. Pa dobro kažem, imate žensku solidarnost i dobre odnose, to mogu pa, da primetim. Ja ti čuvaš dete, gajiš dete. Da. Jer ti imaš svoje dete? Njena, to je, imam, da, ja imam odraslo dete. Da. 15 godina moj dete. I ti smatraš da je normalnije da ti gajiš njeno dete nego da to dete ide sa njom pa makar gde? Ne znam. Ja ne bih tako postupila, ne. Ti ne bi ostavila dete. Ti bi da si na njeno mjesto vodila dete sa sobom. Ja sam vodila, ja imam kako god da kako braka. God da je tamo uslovi sve. Ja sam vodila moje dete sa sobom. A dobro, ali to ti sam i njoj preporučila. Znam, ali ti sa druge strane kažeš pa sad je kasno, to dete je već dve pa godine. Pa sad je kasno? A nije, koliko dete ima godina? 4. Sad ću to dete tek sada počinje po psihologiji da ima nekakva sećanja na to. Pre dete pre 3. 4. godine u životu ne pamti u principu šta mu se dogodilo. E dobro. Šta imaš da ispričaš o vašem upoznavanju i kako je to sve krenulo i tako dalje? Aj malo ženske priče, da olabavimo situaciju, da ne bude sve ozbiljno. Pa ništa, ja sam s njim dopisivala preko Facebooka i tako to. On je rekao da, kao da me voli, tako. Nije kao, on se stvarno pokazuje da me voli sve to. Mnogo je sladak, dečko. Pa, da, ovo je sladak. Moj brat je slađi. Moj brat je lepši. Nije da je moj, ali je lepši. Koliko si bila sa njenim bratom? Sa prvim tvojim mužem, hajde. 7 godine u braku sam s njim bila. Pa šta mu je falilo? Pa nije mu hvalilo ništa, ja sam kod njega stvarno živela i sve to. Ali? Nego Facebook jednostavno kvari čoveka i to je to. Ali ti imaš i dalje Facebook? Pa imam zbog njega i ja njemu i lozinku dajem i sve. Znači da ne sumnja u mene, nema šta da sumnja. Dala sam mu lozinku i tako to. Znači da zaključimo da Facebook kvari ljude. A Instagram? Nemam, ja to ne koristim. Samo Facebook to i nešto da. Drugo. Dobro, znači da ja ugasim Facebook. Nikom. Voliš li ga? Pa ja da ga ne volim, ja ne bi išla kod njega. Kada si prestala da voliš muža? Kada je otišao u zatvor ili? Ne, ja njega ne mrzim, nemam zašto. Ja s njega imam troje dece. Ja ne, rekao sam prestala da voliš, nisam rekao mrzim. Nisam ja, prestala sam normalno kad sam otišla tamo. To je postepeno započelo da se zaboravi tako da. To.
Ti bi volela da se vratiš kod Besima? Normalno da volela. Da. Kakva ti je svekrva, njegova braća, kakvi su prema tebi? Dobri su oni prema meni. Jel da? Da. Ja, oni sa mnom nemaju ništa, tako da nemam šta da pričam o njima. Nemaš ništa loše da kažeš? Nema ništa loše. Dobro, ja šta dakle, imamo ti, između nas da, mi rešavamo. Ti to, ovo tvoje dete za koje tvrdiš da je dakle Besimovo? Da. Uh-huh. A šta ako rezultati pokažu da nije? Sigurno će pokazati da jeste. Da, zato što znaš, da. tvrde, ali nekad ali bude ja stvarno i tvrdim i ono, to se sve i vidi. Uf, ljudi. Šta misliš da će da mi kaže tvoj bivši muž? Pa ne znam, nisam u njemu. Je li ljut na tebe? Kako pa pričali smo ja i on. Juče i prekjuče pričali smo. I rekao mi je da idemo u ponedjeljak u vezi dokumentacije nešto da sredimo. Ja sam pristala, ja sam mu rekla da hoće. Normalno da hoće, jer to su moje deca. Daću mu starateljstvo i tako to što treba sve da bi imao svoje prava. Da. Kao što ja tražim svoje prava, tako i njemu da dam. Da. Ništa drugo. Uh-huh. Dobro, kako je on podneo tvoj odlazak od drugog muškarca s obzirom da je bio na izdržavanju kazne zatvora? Kako? To je veliki udarac za muškarca. Ja kad sam otišla odavde, on nije bio u zatvoru, bio je u slobodu. Da. I koliko dugo je bio u zatvoru? Mjesec i nedelju dana. U pritvoru nije. To je ništa. Natalija je zbunjena Fatmirinom pričom da je sa Besimom i da nema problema. Šta je tek čeka u priči sa Rušitom? Ajmo kod Rušita da završimo ovu priču, bar sa ovaj početak. Ja već na vrata. Natalija, ja se izvinjavam, veliko je blato ispred, ja drugačije nisam mogla. E, hvala. Zašto si se ti odlučio da pozoveš emisiju DNK da utvrdiš? Zato što je moja supruga, bivša supruga, rekla da je to dete moje. Ja sam to dete priznao. Međutim, ona je opet pobegla, ja s njom imam troje dece. I ona je pobegla isto kod tog čovjeka gdje ste vi bili. I ona je rekla da sad sve vrijeme da je to dete moje. Bila je kod mene, rodila to dete, ja sam ga priznao. Posle tim, možda u februaru, ona je pobegla. Isto 10. februara se rodila, a 18. je pobegla kod njega. Da. I sad, ona kaže da to dete je njegovo, zato sam ja odlučio da zovem DNK i da vidim čije dete to. Da. Jer to dete je rođeno kod tebe? Da, kod mene. Uh-huh. I zbog toga sam ja zvao DNK, sad ona ne zna čije dete, da li je moje ili njegovo. Da, ona sada je tvrdi da je njegovo. Da, ali ona meni sve vrijeme priča da on dece nema, ne može da ima dece, nemam pojma, bla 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 i to je to. Uh-huh. Ne znam zbog čega je sad ona a to. A zašto je ona išla od tebe do njega, od njega do tebe? Pa zato što je imala dve adrese. Dve adrese? Pa, ptica selica. Pa tako nešto. Ali ti si je prihvatao nazad i on je prihvatao. Da, ja sam je prihvatio radi dece, razumeš? Ja sam mislio da će da bude to sve okej, okay, ali ne može to. Ne može, jel? Jok. Kakva je ona? Bile, dok je bila sa mnom u braku 9 godina, bilo je okej, okay, znači nije bila ne znam kakva. Ali a šta je pošlo po zlu? Pa, bile sa sestrom najviše ono u kontaktu. Uh-huh. Sad ja ne mogu da uzem nikog u vrat. Da li ona bila sa sestru u te njihove politike ili sama to uradila? Da. Kaže Facebook je kriv i kvari ljude. A nije Facebook baš toliko kriv. Da. Ne vjerujem je da je Facebook to možda uradio. Jeste Facebook da možda nabaviš prijatelje i to sve, ali nije to baš toliko da je Facebook. Ti si u to vrijeme bio u zatvoru? Da. Bio sam mjesec i 5 dana u zatvoru, da. Pao sam i kad sam izašao ja sam to. A što si pao? Ma, neke gluposti ja sam uradio i tako da sam pao u zatvoru. A šta si uradio? Ma, druga priča, ne mogu da pričam. Ajde, priče meni, ja sam pravda. Sada druga priča. Ne može. Zbog ženske. Sve tuku i tako pa. Zbog koje ženske si se tukao? A ne nije tvoja? Nebitno čija. Nisam baš ni ja neka zvečka da je dobro. Da. Pa zbog koga si se tukao? Pa, radi neke devojke, ali nebitno. A tebi se sviđala, bila neka tvoja cica? Ma, nije bila moja cica, ali dobacivala mi se ono. A ti si hteo da ona bude tvoja? Pa, nisam baš hteo, to mi je bilo od najboljeg drugara i tako da smo počeli da se malo svađam i to je to. Oko iste ženske. Uh-huh. Sa najboljim drugarom. A žena kod kuće troje deca. Pa nije ona baš nije bila sjene da bi ona bila sama sa decom. Uh-huh. Šta kažete na bivšu snajku? Ne, meni ne odgovara ona uopšte, nikako. Ne? Od početka ili? Ne od početka. Bila je ona 9 godine dobro da je snajka u kuću. Bila je poslušna, bila je sve ok, bila je. Znači, čuvala svoju detu, negovala sve kako treba. Dobro. Ali potom, kada je pao moj sin u zatvor,
posle toga on kad izašao, ona pobegla kod ovoga, Saša je, u Boljevac. Pa vratila se tamo u juna meseca kod njega, a tada ona bila trudna. I sve vreme, te 9 mjeseci, ona ga prevarala da to dete je njegovo. Ja sam rekla da nije to njegovo dete. Ne mogu da prihvatim kad nije njegovo. Kad mi računamo žene, kad ostaneš trudna po mjesecima, da se da to dete nije njegovo. I zato smo mi pozvali DNK da vidimo da ima dokaz, mislim da nije njegovo dete. Svakako je svo troje dece njegove iz braka sa tobom, da. Kod vas. Tako, ona djecu povela nije. Ne. Čak je jedno dete kod tvoje sestre. Da. Tvoje vi čuvate, jedno čuva ona. Da. Da li bi ti dao njoj da ona odvede decu sa sobom? Boljevac. Tako je. Nikad. Eto, onda i to možda problem. To neće nikada bude. On je dao i socijalni izjavo. Uh-huh. Kad je dao da je tuži, on isto i tako rekao u socijalnom. Da neće da dozvoli deca da nosi s sobom u Boljevac kod nje. Ali mi ne dozvoljavamo tamo. Ne. To nisu njegova razne djeca. Ljudi, ja da pustim svoju djecu kod nekog u ruka, da pozvam ljudi. To nisu njegova djeca. Da nekom djeca, to nema šanse. Ja to ne dozvoljam. Misliš da bi tako bilo da bi ih... Pa ne znam ja kako su oni ljudi tamo. Pa fini su. Pa ne znam da su fini. Tako su fini. Ti njega nikada nisi upoznao? Ne. Nisam ga upoznao, niti želim da ga upoznao. Da. Nemam zašto. Kako si preživeo to što te je žena sa kojom imaš troje djece prevarila? Otišla kod drugog, pa se vratila tebi, pa opet izabrala njega preko tebe. Kako si to kao muškarac preživeo? Nikako. Nisam ono, mislim, zbog žene, nije to bilo, ne znam šta. No ja sam radi djece, razumeš. Ona koliko se puta vratila tamo, ja sam se toliko puta oženio. Da. Ona 3 puta se vratila, ona 3 puta se oženio. 3-4 puta vratila kod njega, ja sam se 3-4 puta oženio. Sa 3-4 različite žene. Žene, da. Pa gde su te žene? Evo sad pa imaju opet ženu. Tamo da, a kada bi se ona sad opet vratila, ti opet ne bi bio sa tom četvrtom? Ne, nema gde više da se vrati, ona meni ne treba. Znam, ali 3 puta si raskidao te svoje brakove veze kad bi se ona vraćala. Znači ona je ipak bila značajnija tebi. Pa dobro, ja sam sve radi to zbog deca. Ajde, ajde, čuću to 100 puta tebe zbog dece, pa nije samo zbog dece. Pa ne prihvata se žena samo zbog dece. A dobro, ne prihvate se ja. Evo sad imaš decu, a nemaš ženu, tu istu. A opet su deca kod tebe. Nemoj da me lažiš. Pa ne lažem, nema zašto te lažem. Ne lažem te, nema zašto. Doću ja do istine. Dakle. Možeš da se kupracaš koliko. Šta vi kažete? Ne znam, ja u njegovu dušu nisam. Da li on je voli još i dalje, da li ne voli. Ali vi više ne volite? Ja ne, nikako. Da, ali što kaže tvoja sestra, 21. vek je, ona se u to ne meša, ona je nju prihvatila u kuću i sve. Jeste. Eno nje tamo sa detetom. Jeste. Jer kaže ono drugda ni nema gde ovde da dođe. Nema, pošto nije pustila utisak nikome da bude u kuću u drugih. Uh-huh. Jer jedno je morala moja ćerka to da prihvati vas, zbog vas nju prihvatila da bude u njenu kuću. Ja sam stekla utisak ni tamo u Boljevcu da oni više uopšte nisu zajedno. Ja sam takav utisak stekla, razumete me? Tako je. Ali ona meni sad kaže da oni ipak jesu zajedno. Ne, da se sad ona vraća ona tamo. To, to je njen problem, da ona s njim, da nije s njima. Zašto je ona takva žena da odlazi stalno, da dolazi? Ne, šta znam. Se to desi između vas dvoje pa je ona odlazila? Jeste se svađali jer si... Šta si radio? Čisto miro. Ja sam bio zadnji put da radim. Da radim privatno sam radio. Bilo možda oko 9:30, počela neka kiša da padne i mi smo se vratili iz posla kući. Ono kad je bilo, ona otišla, znači i tamo i opet. I da nema razloga nikakvih da je ostavila djecu na ulicu ili nešto, ne znam što. Same. Ona sama to kako je volja i tako ide. Mi smo bili da radimo ja, deda, bili da. Smo da radimo. Svoja a djeca ostavila svoje rođene, djeca ostavila ulica. Pa koja majka ta bi radila tako da stavi djecu na ulicu. Cijelo nas se zna kakva je ona. Pa znači, celo komšilu, poverenje nema u nju, bre. Da pitaš ovde sad kod nas celo kolina, svi će tu kaži kako je ona. Jedno ona ne zna znači ona je ovde što se kaže potpisala se, završila je ovde karijer. Mnogo, mnogo, ne malo, nego mnogo. Mnogo. Znači vi ste bili njeni. Da. Sada ako je Boljevac to njeno neko utočište, to je tamo. Ona ovde nema nikog svog. Ili imaš nešto da se ispriča zanimljivo ili... Ne znam sad. Ne znam šta ti interesuje. Pa kako ste se upoznali vas dvoje, na primjer? Pre tih 9 godina. To sam ja napravila. Nije ona ja. To je moja kjela uvalila. I sad evo ti snajka, ne valja ti snajka. Ne valja. Sad ne valja. Pošto nije imala mozak i zato ne valja. Da. Da je imala mozak bi valjala. A kako ste ih upoznali? Ma nije ona nas upoznala, nego ajde. Ja sam bila u Beogradu, živjela sam tada u Beogradu. I ja sam došla ovde. Od mog muža otac bio ovde u Boru, bio bolestan. Ja sam s njega došla u Boru. Da vidim njegov oca. I...
Čovjek kažem će mi bude snajk, ona stvarno pobegne po mog sina. I Lancija više nije bila za Lancija. I ona počela, i stvarno posle poslala mi snajk. Ne mogu da grešim dušu opet. Ona je bila te 9 godine sve okej. Znači, bila poslušna, čula svoju decu, bila sa svog muža sve kako treba. A jel ste vi bili dobri prema njoj? Da, da. Uvijek, dok nije ova greška napravila, uvijek smo bili mi prema njoj. A ste se svađali? Ne. Ako neki put bila nepravda ona, ja sam se drala normalno na njoj. A jel pogrešite vi nekad? Ja da pogrešim. Pa živ čovjek pogreši uvijek. Pa, kao svaki živ čovjek, pogreši nekad. Jeste se vi njoj izvinjavali kad pogreši? Zašto da se ja izvinjam? Pa pogrešili ste prema njoj pa i se izvinite. Ne pada mi na pamet ja i njoj da se izvinim nikad u životu. Nikad. Dok ne umrem. A kako ćemo čitati rezultate? Moramo svi zajedno. Znaš, ovdje su dva oca potencijalno. Možete i vi njemu da javite preko telefona. Ne morate vi, nego ona će da mu javi. Da. Da li on biološki otac ili nije. A ja mislim svi zajedno sadim. Ne. Nema šanse da budemo svi zajedno. To bi taman mogli da se upoznate, znaš. Ne, te vam poslati. Bolje da se ne upoznaju nikad. Rušić je povređen Fatmirinim odlaskom, a brisom koji Natalija uzima želi da zauvek stavi tačku na priče o njihovom zajedničkom životu. U Centru za genetiku DNK prihvatili su briseve i najsavremenijim metodama ih obradili. U želji da reše ljubavni trougao, Rušit, Fatmira, Besim. Ja. Da snimite malo ovu džungalungu, što kaže ove i komšije. A džungalunga gore. Ajde. E sad. Hodnicima. Šta? Aha, sad je... Jao, ko? I sad kažu laka lova. Glamur. Što sam išla stepenicama uopšte? Pa kad se ne sećam gde sam bila, bio mrak. Jaj, sad potrefi vrata, majko. Gde sam? Poštovanje, dobar dan. Ćao svima. Kako ste? Dobro, hvala na pitanje. Gde je majka? Trenutno u bolnici. Je li ozbiljno nešto? Pa nije nešto ozbiljno, ali možda bude svašta. Ja sam se nadala da će da bude sa nama, da čitam. I mi smo se nadali. A čemu ste se nadali od prošlog puta do sada? Ja vam ničemu, baš ničemu. Kako ničemu? Jako vam je bilo važno da uradite DNK analize. Da. Da li je želja da budeš otac ili da ne budeš? Da ne bude. Da ne budeš? Da. Vidi, čim ti sumnjaš i ti bi da ne budeš, znači ti imaš razloga da misliš da si možda i otac, je li tako? Ne mislim da sam otac, znam da nije to moje dete. Da, ali zoveš da dokažeš da nije, znači bilo je nečega u poklonu. Evo. Da, bilo je. Evo, žena klima glavom. Žena ženu razume uvek. A dobro, ja sam zvao DNK najviše zbog nje. Jer ona je tvrdila da je to dete moje, dok je bila trudna. Posle toga ispadao je tuđe dete, nije moje. To ćemo tek sada vidimo. Ja sam zato zvao DNK da utvrdim da to moje dete stvarno nije. Da je ona stvarno lažnjelica od žene i da veruje sama sebe, ne veruje nikome. Da. Ti znaš da su oni zajedno? Da, znam. Da. Da, znam. Da li si možda promenio mišljenje od prošlog puta vezano za decu i njeno viđenje dece, da su deca isključivo kod tebe ili ćeš malo da smekšaš pa da se sažališ na majku, odnosno na nju? Nije se ona sažalila na svoju decu. Kako to? Pa nije. Pa žalo je. Pa jeste, žalostno je. Ali nije se ona sažalila na svoju decu, tako da će sad sud da odradi sve. Da. Pošto je natela sve sudskim putem. Dobro. Svakako je puno rizikovala. Zaljubljivanjem u drugog momka, rizikovala je da izgubi tebe, porodicu, sve ukupno, a na prvom mestu decu. Jer čini mi se da kod vas, kad pričamo o vama, kažem kod Roma, deca ostaju tamo, je li tako, u kući? Oca. Oca. Oca, da. To jeste malo čudno. Za mene je to malo čudno. Ja bih nekako ipak rekla da trebaju da rastu uz majku, ali da se ne bih ponavljala toliko. Uz normalnu majku, da. Uz normalnu? Da. Ja nisam stekla utisak da ti nemaš dobar odnos sa njom. Pa morala sam zbog ovog. Jer moj otac se nije hteo u kuću nju. I ja sam morala da je primim. Da.
I kako izdržiš taj susret? Kako je meni bilo toga dana kad je ona pričala? Ajde, baš mi pričaj, molim te, pošto je jako čudna atmosfera i situacija bila. Nije mi bilo svejedno, normalno da mi nije bilo svejedno. Znači, ja kao žena ne grešim kad kažem da kada u nečiju kuću uđem i vidim dve žene koje sede, ja osetim da tu nešto nije u redu. Ona nije dolazila do toga dana. Nije dolazila kod mene. Da. Sve do toga, sve do ovoga. Da. Dok Denka onda je došla. I kako će viđati decu, bar ovu zajedničku? Pa ja nju ne branim svoje dece. Sud kako će da odredi, tako će da bude. Tako će da bude. Ako kaže sud, možda vidi svoju decu. Dobro, a vi malo ovaj, nakon tog suda, da se ipak malo dogovorite onako ljudski da... Ne može s njom da se dogovorimo nikako. Jo, kako će ona da opstane u drugoj porodici, ako? Ne znam. Teško. Mm? Jer ja sam se samo čula sa njima, pa znam da su zajedno. Pa koliko znamo i mi da se tamo vratimo. Mi smo kao ekipa odlučili da prvo dođemo kod vas. Da pročitamo rezultate, jer si zapravo ti ja inicijator poziva. Da. Da mi i dođemo, ali tako? Da. Zato i ona će doći te rezultate. Da. Zato sam ja nekako razmišljala i o tome kako ću da raspodelim i poklone ove od naših prijatelja. Prijatelja emisije, znaš, koju ću ženi šta da dam? Pa da čitamo onda rezultate. Mi jedva čekamo. Jedva čekate? Da. Da. Pa i ja nekako, pa da pukne bomba ta, a? Pa nek pukne. Pa ne znam šta ćeš, vidi. Šta ću? Ne znam šta ćeš, jer mene baš zanima, nećeš da budeš otac tom detetu. Da. A ako jesi, je li dalje nećeš da mu budeš i otac? I dalje neće. Pa, će da mi vidimo za to. Čekaj, ali ako jeste? I dalje ću onda ga čuva, kako ga vodila do sad. I ovo je malo ostavila, koju je ostavila za ovo treće. Ali čekaj, ako jesi otac, njoj ostavljaš ovo dete? Naravno, da. Ja što? Da čuvam to dete. Jel ti mene razumeš? Razumem. Ako ti jesi otac ovog deteta za koje smo radili analize, da. Šta će biti sa njim? I njega uzimaš? Ne. A što njega ne uzimaš? Pa ona će da brine, ne mogu ja sve... Brinuli smo mi ovo malo. Isto je bilo tako malo, nije bilo dve godine. Dobro, jel možemo da se dogovorimo da meni to nije jasno? Pa dosta nam je više, nema ko da brine. Znam, ali imate taj stav da recimo ne date tu decu, on ne da nije decu. Nije se, nije raslo sa nama, nismo povezani s njim. Ne, to je beba, to je beba. Pa, to je beba, da se razumemo, nema šta. Tu uvek se povežeš sa čovekom kad god ga upoznao. Ako se povežeš, povežeš. Krv, da li je vaša, nije vaša, to ćemo da vidimo. Nego imate taj stav da ne date ovu decu da budu kod drugog čoveka. Jer ne znate šta će on sa... A sad zamisli daješ svoje dete, mislim ne mogu, nije mi jasno. Ja sam, kao da sam znala za tebe, odredila ovaj poklon. To su naši novi prijatelji. E, sad ćeš da vidiš šta si dobila. Dakle, Dermin Active Serum. Već posle 45 minuta primetna je razlika na koži nakon nanošenja. To je svakako švedski preparat i ispitani na Švedskom kraljevskom univerzitetu. Dostupan u bolje snabdevenim apotekama. A tebi je došao na kuću, naši gledaoci će pronaći u apoteci, a ti već sada imaš, izvoli. Hvala vam. Jesi sada srećnija? Jesam. Eto, vidiš. Počela sam da ispunjavam i želje. Deda Mraz, sad su novogodišnje želje. Da, ja sam kao Deda Mraz. Dobro, jel se slažete da ja pročitam rezultat? Može. Naravno. Dakle, ja ću pročitati rezultat u smislu mišljenja, ali samo onaj koji je vezan za tebe. S obzirom da tebe ne interesuje tamo šta se događa, tako si se izrazio, to će za tebe ostati nepoznanica sve do jedne srede kada budeš gledao ovu emisiju. Jel važi? Može? Se spremi? Može. Dobro. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Rušit Bajramović nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa... Isa Bajramović. Pa znao sam stalo. Ostatak nećeš da čuješ, ali ćeš se možda iznenaditi u sredu kada budete čuli ostatak rezultata. Mi smo tu, ja sam to znala. Da li ne znate da li je ili nije od drugog? To je njemu. Zato ostavljam vama na iznenađenje da pratite kada ćete biti emitovani pa da gledate. Ajde da čujem sada utiske i raspoloženje vezano za rezultate. Ma nemam šta da kažem, ja sam znao da to u moje dete nije... Nemam šta da se izblamiram ispred kamerama, to je to. Misliš da je ovo blamiranje? Pa meni je i jeste, zato što je cel mala zna naš sutrat od moje i njene. I tako da ne bi ništa pričao više o tome. Da. Šta je veća sramota? Biti u zatvoru ili ovo raditi? Biti u zatvoru, naravno. To je veća sramota. Šta kažeš, tetka?
Pa ja sam znala samo početka. Da. Dok sam ja njemu pričala kad je on vratio da to dete nije njegov, da ona nije trudna njeg, on mene tad nije slušao. Da. Ne veruju oni nama, ne veruju nama muškarci, a posle... Jesi vidio? Yes. Malo bolje slušate žene, bit će vam bolje. Ništa. Izdogovarajte se šta ćete, kako ćete. Ja bih voljela da nam javiš malo, jel stvarno to 45 minuta nakon nanošenja ima efekta? Ja sam primetila da ima. Probat ću ja. Tebi uručujem ovo ili njoj, ne znam, ona je zvala, tebi to znači. Njemu te treba. Uživajte, pozdravi mamu i da se oporavi brzo i ćao, sve najbolje. Ćao, ćao. Pa nema lake love dok se ne ugazi u blato. Ćao. Ćao. Jeste mi svi na okup? Jesmo. Ajde. Izvolite. Hvala. E pa vi ste meni danas druga adresa za istu priču. Malo ste nas našetali. Pošto nećete da se družite svi zajedno. Da. Pa malo Natalija tamo, pa malo kod vas. Pa Pa ne znam šta da kažem baš. Ti crveno na radost, kao što sam i rekla. Da. Da. E, a znate šta mi interesuje, gospođo vi da mi kažete ovako, malo vam ima snajke, malo nema. Pa dobro, to ne bi znala šta da kažem, ali ipak da. Je dobro kod nas. Da, a znate šta sam ja shvatila prošli put? Da oni nisu više zajedno. Ne, jesu. I onda kad sam otišla sa njom da pričam, ona meni kaže, pa evo sad smo se čuli, pa mi ćemo da se, pa ću ja sad tamo da idem. I onda smo me zbunili svi, znate. Pa, istina je tako sad. Da. Pa kad ste se vi u stvari pomirili? Šta ste radili? Ja sam vam rekla da sam s njim u kontaktu i da smo zajedno. Da, ali ti si mi rekao da niste. Šta ćemo sad? Povlačimo reč. čekaj. Svi su oni meni rekli da vi zajedno više niste. Da si ti otišla, ćao, doviđenja. Evo sad nek ti on kaže da je izjavio da vi više niste zajedno. I da me sa tim saznanjem poslao oko tebe da pričam sa tobom. Da si ti njemu bivša. I onda kao ispadnem ja sad, jel da širim netačne informacije. Ajde sad objasni njoj, ali objasni i meni. Dobro, rekao sam to i... Da. I predomisli sam šta drugo ne kaže. Da dođe zajedno da čitamo rezultate, da budemo zajedno tu. Da. A šta vi kažete, gospođo? Pa ja vi kažem da... Da bude dobro. Čete mi se rasplačati se? A što ste se rasplakali? Što se mama rasplakala? Da budem srećna za bebu. Da. Znate šta je, kad je to dete u pitanju, jedni se raduju da ne bude, a drugi se raduju da bude. Daj Bože da je naše. I presrećna ću da budem. Da. I ako nije? Ako nije, Bože moj. Jer ja sam već rezultate pročitala jednoj strani, to znate. I onako će ga čuvamo. Da. Ne, nego ja sam već rezultate pročitala jednoj strani, to znate. Njen bivši muž ne želi tebe da upozna, tako sam shvatila. Da. Apsolutno ne želi ni da te vidi, ni da te upozna. Pa mnogo me voli za to. Pa to je malo i razumljivo. Vidi, čovek je bio u zatvoru, a ona se s tobom... Kako vi to volite da kažete, spanđala. Ne. Jel bi ti voleo njega da upoznaš? Mislim da je druga situacija bila. Pa vidio sam ga u jednom gradu i šta. U jednom gradu si ga vidio? Da. Gde? U Zaječaru. I? U jednom domu i ništa. Jel si sklonio glavu ili si ga pratio onako da vidiš baš kakve? Gledao je on mene odaleko i on njega. On nije stigao pogledati. Tvoj bivši, je li znao da si to ti ili je prosto pretpostavio kako to u životu obično bude? Znao je da je to, ali on je meni rekao, evo ga tvoj bivši muž i gledaj ga sad slobodno. Ništa drugo. Ja sam ga i naravno gledala što da ne. Da. Pa tvoj je bio šta sad? Kaži mi, je li se volite? Pa sad ne znam da li osme govori više od reči ili kupite vreme da smislite šta ćete da odgovorite. Nikom ne nasmeju, znaj da. Ja njega da,
kao što sam i rekla, tako da. Ima ipak tu nešto. Ili ima nešto? Pa ima li ljubavi? Ima, kako. A zaljubljenosti? Pa to je bilo u početak, dva puta da se zaljubim. Misliš, to te je prošlo pa sad malo mirna luka, jel? Da. Dobro. Da mi čitamo rezultate. Važi. Može? Dobro, pre čitanja. Da li, gospođo, vama da poklonim zelenog zmaja, prijatelja emisije DNK, da sa Snajkom možda izgradite bolji odnos, da pijete malo čaj zajedno umjesto kafe? Komšiki, da. Komšiki? Da. A što ti nećeš sa svekrvom da piješ čaj? Pa ne smije, ona ima šećer, tako da. Dobro, ja poklanjam glavi kuće, što bi se reklo, pa neka ona odluči kome će da kuva. Dakle, zeleni zmaj, čaj za mršavljenje, najpoznatiji čaj na našem tržištu, preko 12 godina prisutan, zbog zdravlja također, što da ne. Tebi u principu ne treba, ali možeš da održavaš liniju. Jel' tako? Sad ide ipak malo ovaj zimski period kad se više klopa i sad nam kreću i ove slave i nove godine i svašta nešto. Ona je onako mršava, je što da pije. Šta, da je nema? Da je nema, ne da bude kao senka. Da, ali vi, majka, lepo kuvate kome hoćete. Dobro. Razumete. I imate ekskluzivu u kući kad vam neko dođe, a vi kažete šta ćeš da popiš? Imam kafu, čaj, zeleni zmaj. Da. Eto. Rezultati? Čitam ja. Može. Može. Pošto ovo za mene nije ekskluziva, a za vas jeste, jer ja sam, kažem, već jednom rezultat pročitala tvom bivšem mužu, sad... Naravno, čekam. Može, čita mišljenje, pa kako bude? Pa, Bože moj. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen... Sa Snajkom i uopšte. Super. I pre je bilo dobro. Da. Nismo se svadili, dobro da. Smo, ona mene služi, sve šta treba. Ja sam da. Bila zadovoljna. A ja sada još srećna. Ja sam izgubila troje djece, zbog njih sam na troje izgubila. Tako. Kako misliš da si zbog njih izgubila troje djece? Pa zato što ste vidjeli da oni ne daju meni pristupak prema djeci, nego tog dana, pošto sam ja bila tu, morala sam da ih vidim. Da. I... Meni se to ne sviđa, to ona što si ti... Ona tetka da ih je čuva, baba, a što ne bi ja da čuvam? Kad je on prihvata, on ih prihvata. Ne, pitaj Snajko, ja sam rekla, dovedi brza koji dan, makar ceo dan, uveće nek se vrati deca. Da. Rekla sam. Ali znate da se meni to ne dopada, to što ona mora tamo da ostavi decu, da. A da ga je ovdje jedno koje je ovo najmlađe rodila, jer on, tvoj bivši muž zbog njega ne da
da ti dovedeš decu, ti si toga svesna. Da, da, ne možda ga podnese, niti vidi, niti ništa, da, ali... zato što smo mi sve izgubili, razumeš, da, zbog njega. Da. I ja sam i decu izgubila. Jel ti krivo zbog toga? Nije mi krivo uopšte, zato što volim čoveka, znači... Znam, ali da li si bila svesna u startu da toliko toga gubiš zbog možda prolazne zaljubljenosti u njega? Ti nisi mogla da znaš da će to da se održi? U početku sam mu ja rekla nisam spremna da ostavim decu, da, pa smo mi tu prekinuli malo, pa opet sam ga ja zvala i on mene, pa je on došao tamo kod sestre, pričali smo, viđali smo se. Da. I tako ja sam počela se zaljubim. Malo sam počela djecu da odviknavam od mene, da ne budu baš... Koliko je to teško? Pa baš je teško bilo. Mada on meni ne brani da ja ne vidim djecu i sve to, ali kaže, pošto on tebi ne dozvoljava ovdje, nek ih dovede u Boljevac, kaže, pa ćeš to tamo da ideš i da ih vidiš. Da se diju ceo dan na djecu. Da. Ništa. Ne, morat ćete da napravite neki kompromis. Ti budi muškarac, ajde malo, bro, trgni se da pričamo. Jel možemo? Može. Hm? Može, može. Kolika je sreća? Velika. Velika. Pa znao sam ja da je to moje život. Još samo da se vas dvoje zagrlite, na primjer, da mi ne sedite okrom. Vi delujete kao da ste raskinuli, samo da vam kažem. Ne. Vi ne delujete kao da ste zašli. Oni još dalje se vole. Hm? Još dalje. Znam, ali gospođe ovako sede, oni čak ne... Evo. A dobro, imaju tremu. Pa malo tramota sve krva tu i tako. To je bar kod nas tako. Da. Pa dobro, ali smeju da se zagrle, da čestitaju jednom drugom što su... Ja sam i onako srećna. Što su roditi. Eto, vidiš. Ništa strašno. Ja sam srećna. I sad ćemo ovako da vam napravimo srce ovako. Da. Da može? Naravno. Ajde, ćao, prijatno. Uživajte. Uvek mi je drago kad donesem dobro za sad. Ćao, komšinice. Za svakoga je sreća različita. Za jednu stranu je to bio pozitivan, za drugu negativan rezultat. Ali sreća je sreća. Dermin Active Serum. Promenite vaš odraz u ogledalu za 45 minuta.